Pesme se grade od reči. Za poeziju se stoga često kaže da je ona umetnost jezika. Ali ima pesnika za koje reč nije samo građa za pesmu, nego postaje glavni lik drame poetskog stvaranja. Jedan od pesnika koji je ovako shvatao i osjećao reč jeste Stefan Malarme. Reči pesme mogu da negiraju stvarnost na koju upućuju. Ukoliko je reč o istinskoj pesmi, kroz njen doživljaj, stvarnost se ponovo stvara, ponovo osvaja. To jeste stvarnost pesme, ali je to i naša stvarnost. Vek i nešto više od toga. Malarme nam je ostavio, da kažemo, sledeće premise na kojima bi trebalo da se oslanja poezija. Njegov pokušaj da odvoji reči od stvari i same znakove od značenja rezultovali su otvaranjem jednog apsolutnog prostora pesme, ili da kažemo jednog apsolutnog prostora bića sveta. Samim tim, jezik više ne ostaje onakav kakav je bio do tada, jer na neki način otkidanjem značenja od samih znakova ili, sa druge strane, nekom vrstom unošenja konfuzije unutar značenja, zamagljivanjem značenja, otvaraju se prostori koji bi trebalo da potpuno brišu sam smisao iz reči i da se dolazi do onoga za čime je Malarme čezno, do neke vrste apsolutnih belina. Te apsolutne beline zapravo jesu mesta u kojima se ispisuju pesme. Pa samim tim, Malarmeov zahtev za pesmom koja bi bila ispisana bez reči potvrđuje jedan drugi, da kažem, zahtev unutar tog zaveta pesnicima ili zaveta pesništva Stefana Malarmea, a on bi glasio ostati veran tom ničemu, tom apsolutno ispražnjenom. Reč je jezgru pesništva. Ona je osnovna građa za pesmu. Ali ona ne govori samo o svetu izvan nje. Ne opisuje samo predele stvarnosti izvan jezika. Ona govori o samoj sebi. Postoji poezija u kojoj reč čini pre svega to. Govori o samoj sebi. Malarme je smatrao da celokupan naš život predstavlja jedan skup privida, nesavršenih privida, i utočište traži u jasnom jeziku, kao u pravoj i jedino postojećoj realnosti, u kojoj taj jezički sklad upućuje na stvaranje hermetične, dakle pomalo nepristupačne i refleksivne poezije. Taj čisti jezik podrazumeva otuđenje, odnosno udaljavanje od konkretnog predmeta i stvarnosti koja nas okružuje, jer on kaže da je zaista moguće u njegovom svetu poezije da mi budemo bliži predmetu tako što smo beskrajno, tako što se sve više udaljavamo od tog predmeta, jer reč ukida materijalnu vrednost predmeta, ona ga čini odsutnim, čini od njega odsustvo, a oni romantičarski izlivi, koji su bili karakteristični za neke druge epohe, sada se pretvaraju u emociju koja proizilazi iz čistog jezika. Što se tiče njegovog čisto poetskog ostvarenja, tu imamo dva pola i različita po inspiraciji, po pristupu, po konsekvencama, naravno, i Rodijada, neuspela drama, koja je bila i predviđena da bude izvođena u francuskom pozorištu, ali pošto je to bila drama jezika, prosto je nije bilo suđeno da bude ostvarena i završena. I taj drugi pol jeste Popodne jednog fauna. Međutim, posebno mesto u njegovom stvaralaštvu predstavlja Bačena kocka nikada neće ukinuti slučaj, koja nas u stvari dovodi do srži poetskog i sazrevanja i poetskog iskustva i poetskog stvaranja Stefana Malarmea. Ovde se afirmiše pojam čiste poezije, u kojoj bi trebalo da se nalazi suština postojanja našeg života, koja se nalazi iza banalnog privida stvarnosti, i naravno tu se nalazi smisao koji bi našem životu dao autentičnost, to je upravo ta poezija. Rien, c'est écume, vierge verra ne désigner que la coupe. Telle loin se noie une troupe de sirènes mènent à l'envers. Nous naviguons, en mes divers amis, moi déjà sur la poupe vous l'avons fastueux qui coupe le flot de foudre et d'hiver. Une ivresse belle m'engage, sans craindre mais sans t'engage de porter debout ce salut, solitude, récif, étoile,
à n'importe ce qui value le blanc souci de notre toile. Reč u poeziji gradi pesničku sliku. Da li je pesnička slika uvek slika neke stvari? Ili ona može da slika učinak koje stvari uz pomoć naših čula izazivaju nama? Stefan Malarme za mene lično je jedan od pesnika koji su obavezni, da kažem, neka pesnička biblija uz Rimboa, Baudelaira, sa svom muzikom, njegovog stiha i sa onim što ja, recimo, kod pesnika najviše cenim, a to su ti nagoveštaji. Dakle, ne slikati stvar do kraja, davati joj samo neke okvire, neke nejasne linije, gde će posle toga čitaocu biti ostavljena sloboda da i on sam stvara, da se i čitalac uključi u to. I sam Malarme je rekao, svaki čovjek ima svoju tajnu i do te tajne dolazimo pre naslućivanjem nego razmišljanjem. Kao i to, jedno od njegovih u stvari najpoznatijih rečenica, da ako imenujemo stvar, oduzimamo joj 3/4 njene suštine, njenog značenja. Generalno, ja bih njegovu poeziju, njegove stihove povezao sa impresionističkim slikarstvom, baš zbog toga što se vidi utisak koji neka stvar ostavlja, što se vidi neki određeni trenutak, a ne sam predmet koji mora da bude objašnjen do kraja, već se ostavlja, kao što sam rekao, neka sloboda da čitalac sam stvara, da sam tumači. To je po meni jedna od najlepših stvari u poeziji. Stefan Malarme, Dvorac nade. Tvoja se bleda kosa talasa između mirisa tvog tela, ko zastava nestašna i bela, čija svila na suncu belasa, umoreno bijući kroz krike, napev bubnja kog voda osvaja, od prošlosti srce se odvaja i šireći vale tvoje kike juriša, penje se pjani borac kroz močvare krvi, da zabije tu zastavu zlatnu, najhrabrije, na taj mračni bakreni dvorac, gde, kad nehaj celu je ogrne, plačna nada gladi se i svija, dok nijedna zvezda ne izbija kroz noć crnu, poput mačke crne. La nuit noire, comme un chat noir. Lik pesnika nije uvek neposredno vidljiv u njegovim pesmama. Ponekad se taj lik može sagledati pre u gestu povlačenja iz dela koje pesnik stvara. Pesnik je u pesni nekad prisutan baš na način odsustva iz te pesme. Ja sam Stefana Malarmea doživala kao jednog pesnika koji je zaista uspeo da promeni tok književnosti i on je stvarno ostavio jedan jak utisak na mene i ono što je posebno upečatljivo u njegovom delu, makar prema mom mišljenju, je to da je on uspeo da potpuno prevaziđe ono što je, od čega je počeo, a počeo od nekih uticaja romantizma i nekih začetaka simbolizma. I počeo kao jedan programski pesnik, dok je kasnije uspeo potpuno da izbriše sebe iz dela na način na koji se učinio još prisutnijim u samom delu. Takav, kakvim ga je večnost najzad htela, pesnik s golim mačim juri sve besnije. Na svoj vek užasno što shvatio nije, da tim čudnim glasom smrt se moćno pojela. Svi, kao zla hidra, kad začu anđela, što rečima dade značenje jasnije, objaviše glasno da su to mađi, kroz nečasni talas nekog crnog vela. Od tla i oblaka dušmanskog ovaju. Ako naše misle reljefne vajaju, kojim se sad kiti grob polog blistavi. Mirna hridi, koju u mračni očaj sruši. Neka onda ovaj granit zaustavi, crna jata kretve u budućoj tmuši. Reči nisu samo građa za pesmu. Ponekad, oni su nalik na dirke nekog instrumenta. Na tom instrumentu muziku stvara pesnik, ali i čitalac koji se sa pažnjom nadnese nad pesmom. Ja sam sa Malarmeom prvi put susrela u srednjoj školi i to baš sa njegovim najreprezentativnijim sonetom Labut, koji je na školskom programu inače. I ono što se oseti kod Malarmea, koliko god se on, da kažem, upinjao da ostane bezličan i da proklamuje taj neki pesnički ideal
impersonalnosti, bezličnog stvaranja koje će dotaći savršenstvo samom formom, samim jezikom, ipak oslikava njegovu ličnost. Čitava ta koncepcija odsutnosti u stvari nagoveštava njegovu ličnost koja se bori sa tom nemoći da izađe na kraj sa postavljenim idealom i upinje se u toj borbi i grči i svaki njegov stih to oslikava na jedan jako reprezentativan način, jer je on, po mom mišljenju, od svih najvećih francuskih pesnika toga doba, svojim stihom nekako najčujniji, najzvučniji, jer su to, da kažem, neobičajeni stihovi, neobičajene vrste stihova za to doba, neobičajene aliteracije, stihovi koji se završavaju na x, amb, or i slično, neki jako, da kažem, teški ovako, rogobatni stihovi koji samom svojom zvučnošću dosta konotacija vuku. Najviše osjećam taj njegov napor, stravu, što inače on kaže, napor, nemoć pred belom stranom. I tačno se osjeća čitavo to upinjanje, grčenje čitavog njegovog bića da dosegne neki postavljeni ideal, ali mislim da upravo poenta nije u dostizanju tog ideala, nego u samom traganju za tim idealom. Le vierge, le vivace et le bel aujourd'hui. Čedni, hitri, lepi. Da će danas s nama kretnjom piano krila razbiti odjednom. Taj basen napušten krut koji pod ledom zastalih letova sjajna Santa slama. Davni labud pamti da je on pun plama, taj divni, al zalud žudi za pobedom. Jer kraj gde se živi ne opeva redom, kad neplodne zime zablista se čama. Njegov rat će stresti smrt beline pune, kroz prostor zadat u ptici što ga kune, al ne užas zemlje gde mu perje jenja. Slabost koju čist sjaj tu naznači zalud, on skrućuje se u hladnom snu prezrenja, kojim se kroz pogon izgrišni svi labud. Pesnice se uvek traže i da kažem, nikad ne završe tačka, nikad nije stavljena, ali traže se na ovaj ili na onaj način. Znamo kako se Baudelaire tražio i koliko je bio raspolućen između te dve neke postulacije Boga i Satane i slično, gde su se tražili drugi pesnici, na kojim stranama, a Mallarmé se traži tu, na toj belini prazne strane i čitav njegov grč je tu i to se jako osjeća. Mallarmé je značajan po tome što je izvršio, kako Hugo Friedrich kaže, jedno od najvećih poetičkih istraživanja ikad. On je izvršio i jednu revoluciju za koju je Rimbaud ipak bio previše mlad. Rimbaud je to mogao na planu dela i na planu stvaranja, ali na planu nekog poetičkog promišljenja on ipak nije toliko u životu odmakao. Mallarmé je već tada bio sposoban za to i on će uspostaviti taj neki, kako bih rekla, metafizički sistem ništavila beline. Mene lično Mallarmé neprestano odbija i isto tolikom snagom, da kažem, privlači. Nemogućnost da se odgovori njegovom zahtevu za apsolutnom poezijom zapravo prebacuje me neprestano s one strane teksta, s one strane poezije uopšte i odvodi do jedne vrste pozitivnog nihilističkog iskustva. I kako vreme prolazi, mislim da čeznem za sve više za takvom poezijom koja će me zadržavati u tim prostorima ničega daleko od ovoga sveta, nudeći opet, da kažemo, bogatstvo tog jednog apsolutnog prostora poezije ili lepotu samoga bića. Moderna poezija u prvi plan često stavlja samu pesmu i jezik pesme, a tu pesmu odlikuje fragmentarnost, vera u moć nagoveštaja i tajanstvenost. Tišina i sutanje postali su stalan izazov za savremenu poeziju. Svemu ovome na bitan način doprinulo je pesničko delo Stefana Mallarméa.